Pitanje je kada bi i bila otkrivena, da Bajramović Aga nije bio tako preke naravi i zapretio da će pobiti čitavo selo ako mu ne pronađu nestalo konja. Potraga je završena na obodu pećine, a najhrabriji komorica se spustio u tamu i izneo dokaz o nastradalom konju. Od tada su prošla gotovo dva veka, a lednica je izdašno sve snabdevala prirodnim ledom, gustim kao sapun. Ostaje samo teško zamisliv svaki tadašnji spust u pećinu, kada znamo koliko je i naš, uz svu opremu i asistenciju vrhunskih alpinista, bio težak. Sekirom su zasjecali određene komade veličine, možda nekih 50-ak do 70 kilograma, zvlačio čekrkom, gore onda s konjima dogonili najdalje do Dubrovnika. Trebalo do nekih 7 otprilike dana. O tom vremenu svedoče stara stabla očuvana na pećinskom razu. Konopci i čekrci za izvlačenje leda su odavno istrulili, jer je unosna trgovina zamrla kada su frižideri ušli u svako domaćinstvo. Negde u mraku su još uvek i skeleti dvojice austrougarskih vojnika koji su tu stradali kada su iz svoje karaule pošli po led. Lednica je nekada bila i skrovište hajduka, ali je zaista samo veliki strah i teški turski zulum nekoga mogao naterati da ovde potraži spas. Ovde se led nikada ne topi, a stubovi leda u ovoj dvorani budu visoki i po 6 metara. Lednicu su ispitivale samo dve ekspedicije, od kojih je prva i objasnila njen fenomen. Pećina je prirodni ledomat. Kroz donji levkasti ulaz stalno i brzo struji hladan vazduh, istiskujući topao kroz gornji. Tako i nastaju debeli slojevi i visoki stubovi leda. Opasno je sam ulazak i vertikala i on uopšte nije nikako preporučljiv za ulazak bez stručne pomoći speleologa i ljudi koji su obučeni. Čitav ovaj kraj inače leži na podzemnom jezeru, a reke Ponornice su izdubile sijaset bezdana i pećina kojima se kraj ne zna. Bježeći ispred Turaka, Kolrić Ninko, čuveni, je tu pobjegao u to pećinu, izašao ispod Milićević. Nosa 100 nešto metara otprilike dužinski ima. Visorava na koje se selo smestilo pleni lepotom i dobrotom domaćina, koji uz gusle, kad dan zamre, još uvek rado pevaju o slavnoj prošlosti i čuvenim hajducima.